Predsednik Srbije otvorio je južni krak koridora 10, put kao u Švajcarskoj, 4 opštine na severu Kosova danas biraju gradonačelnike. Antifašisti na komemoraciji u Blajburgu rasterali ustaše. To su neke od tema kojima se bave naslovne strane današnjih novina. O nekima hoću, o nekima neću razgovarati sa Markom Prelevićem, novinarom Nedeljnika, i Idrom Seferijem. Dobro jutro i dobro nam došli. Kakvi su novinači, da vas spavaju ili da vas razbude danas? Pa možda se vozimo do Preševa. Da se vozimo do Preševa. Hajde, idemo do Preševa sa naslovnim. Pa stvarno to jeste, vidite, danas nema uopšte na naslovnim stranama izbora na Kosovu, nego nekako je ova grdelica pojela. Pa to je onda dobra vest. Mislim da je važno to što može se putuje autoputem. Ja sam dugo godina putovao tim putem i stvarno to je trajalo da se putuje. Mislim da više takve vesti, a manje politički, koji ne imaju nikakvo otvaranje tog tipa, bi pomoglo da ova jutra budu malo budnija. Da, dakle, treba da proslavimo. Jeste, Srbija je mala zemlja, ali sa njenim putovima najduže putovala. Ali čekaj, Marko, kako ti izgleda, naslovi su put kao u Švajcarskoj, tako piše Politika. Alo, ovo kaže, ovo nadilazi snove. Na ovu temu novosti, kažu, grdelica konačno ukroćena. Da, pa izgledalo je, da. A čekaj, a kurir, gotov koridor 10, meni je ovaj Tito počeo, Vučić završio. Što kaže Idro, stvarno je jako važan taj put, pogotovo što je u nekom trenutku izgledalo kao da je to neki srpski skadar na Bojani. Tu se pojavilo toliko stvari, sve sa onim klizištima, da smo mislili da nikad neće biti završen. Ja ne znam, verovatno je bio po novinama, po tabloidima je neki tekst da je to jedna ukleta delnica. Sigurno sam da jeste. Ono što je meni bilo zanimljivo kad govorimo o tom geopolitičkom uglu, što je tamo bio premijer Makedonije Zoran Zaev, koji je stvarno dao jednu izjavu koja, mislim, mogla da sažme sve ono što znači taj koridor 10, ali se pojavio u isto vreme i Milorad Dodik kao u funkciji predsedavajućeg predsedništva Bosne i Hercegovine. Sad, koliko ja znam geografiju, nije to baš nešto što ima veliki, ok, svaki put je dobar, ali ne znam koliko ima za Bosnu i Hercegovinu značaj, da, strateški, tako da mi se čini da je više tu Milorad Dodik otprilike kad god ima neki događaj. A čekaj, pa ćeš da kažeš da je Zajevu bilo mesto? Zajevu je apsolutno bilo mesto, kao što je bilo mesto naravno i predsjedniku Vučiću, kao što je bilo mesto i Semu Fabriciju, a eto, Dodik se pojavljuje tu, izgleda kao neki... A Dodik se pojavio i na Saboru crkve, da, pa to je, čini mi se da se više bavi Srbijom nego Bosnom i Hercegovinom, čak i nego Republikom Srpskom i sad, gde će sve biti Dodik, to otprilike... A koja bi to mogla da bude poruka, da su njih dvojica? Pa, eto, meni je baš upalo u oči da kao možda se, da li je s jedne strane se otvara pitanje Republike Srpske, ako se Kosovo reši ili ne reši, pa je sad će to da bude, ili je to opet za unutrašnju političku upotrebu možda i samog Milorada Dodika, kojim je mnogo bliži, rekao bih, i Preševo nego Sarajevo. E, a da vidimo sad šta sa ovom temom koja će danas biti, to su izbori u 4 opštine. Onako kako su naši mediji ovde pisali, to je da se očekuju velike tenzije, provokacije. Predsednik Srbije najavljivao da ima saznanje i o hapšenjima srpskih policajaca. Pa sad zavisi kako se to razvija, ali ne vidim neku veliku konkurenciju u tom smislu, jer Srpska lista je jedina koja je u tom delu, a postoje dve albanske stranke koje se zna koliko otprilike glasova imaju. Mislim da je tu problem još veći samim tim što tu nije postojala vlast, da kažemo, pošto su podnete ostavke, a to je najavljeno da će da se ponovi posle izbora. I u tom smislu, ako se to kontinuirano dešava, imat ćemo nove tenzije i probleme. I jedino može se rešiti ukoliko se Kosovo i Srbija vrate dijalogu, što na očigled nije baš da će da se dogodi brzo, ali mislim da i ovo i ove posete, i Dodik, i u Tirani, i sve što je bilo, je nekako pozicioniranje i snaga, ali s druge strane i međunarodna zajednica kao da traži nekakav model kako da zapravo izvede dijalog u novi trenutak. Ono što bi se desilo ukoliko budu dali ostavke gradonačelnici na
severu ponovo, jeste mogućnost imenovanja od strane Prištine tih ljudi, jer neko mora da vodi te opštine i to bi sigurno kod Srba izazvalo neku negativnu reakciju. Priština bi izabrala ljude koji... Pa u nekom trenutku, ako budu ostavke stalno, mora da se neko imenuje, jer ne može se bira na izborima i u tu situaciju bi bilo problema. Ali da li treba da se plašimo današnjeg dana? Dakle, da li ta priča da će da postoje informacije o nemirima, o isceniranim neredima od strane Prištine? Ne verujem da postoji sad nekakav plan. Tu su se dogodili uglavnom incidenti. Ja ne očekujem neko veliko iznenađenje tokom izbora, ali treba da se vidi kako će to da ide. Međutim, problem je u tome što ne postoji sad komunikacija koja je bila tokom pregovora i taj model mora da se nađe. Postoji problem takse i svega, ali mislim da je ono što će se dogoditi u Parizu biti važno, jer mora da se vrati proces u normalne tokove. Do Pariza imamo još vremena, ali pre Pariza desit će se 27. maj kada je Maja Gojković zakazala sednicu Skupštine o Kosovu. Otkud sad? Dakle, tražena je ta sednica, dugo je tražila opozicija. Da, dugo smo slušali... A sad je nema u parlamentu, da. Da, dugo smo slušali o nekom unutrašnjem dijalogu, a nije bilo unutrašnjeg dijaloga, osim možda u glavi jednog čoveka. Nije bilo, sem tih nekih povremenih susreta, mi nikada nismo saznali šta je u stvari bio neki plan koji je navodno srpsko društvo i koji su srpski građani odbili, iako nisu znali o čemu se radi. Misliš da ćemo tog ponedjeljka saznati? Prilično sam siguran da nećemo, kao što nismo saznali o čemu se zaista govorilo na saboru, ako je to u stvari i toliko važno, pošto eto, nismo videli po toj završnoj poruci Sabora Srpske pravoslavne crkve, nismo videli da se tu nešto stav Srpca promenio, niti je to bilo na kraju krajeva i za očekivati. Šta će biti u Skupštini, prilično sam siguran da neće biti. Ali imamo kameru u Skupštini, gledat ćemo taj prenos. U Saboru nemamo baš direktan prenos. Da, dobro, eto, prilika, ali opet je pitanje i ko će prisustvovati od eto opozicija koja je dugo tražila da se razgovori o Kosovu vode i u Skupštini. Sada nije u Skupštini jedan dobar deo opozicije, tako da je pitanje opet da li će doći do pravog dijaloga, da li će doći do pravog sučeljavanja mišljenja. A da li bi morala opozicija na tako važnu temu da uđe u Skupštinu? Pa eto, uvek je pitanje šta se očekuje. Ja opet nisam siguran da je to neki presudni dan, da će se tu čuti ili da bi se tu čulo nešto što možda do sad nismo čuli, tako da nisam siguran da će opozicija u tom smislu... Ali može da pita možda, možda može da postavi pitanje. Pa eto, to jeste prilika, ali opet je to sad kao ako se vratite za Tijanin zakon i ako se vratite, što je opet naravno za pohvalu, i ako se vratite za Kosovo, onda je pitanje da li vi uopšte bojkotujete tu skupštinu, tako da je opozicija tu kao i uvek u posljednjih nekoliko godina onako u jednom nebranom grožnju. Ali ovdje je dvostruka stvar principa, Marko. Znači, s jedne strane jeste to, ako smo izašli iz Skupštine, kako da se vratimo, a s druge strane, ako smo toliko puta optuživali da ne znamo o čemu se pregovara, a sad možemo da pitamo, onda... Treba biti pametan, a nisam nešto stekao utisak da ima ljudi koji u opoziciji veoma pametno promišljaju, tako da, makar u posljednje vreme, tako da vidjet ćemo. Da, sad mora i da vagaju. Šta pišu novosti danas? Novcem iz Evrope kupili opremu za trgovinu organima. Na Kosovo otkrive novi slučaj nelegalnih transplantacija i kaže, poslednjih 15 godina na Kosovo da je to unosan biznis otvaranje privatnih klinika kojima, prema navodima dobrih poznavalaca situacije, uglavnom rade nestručne osobe. Znate o tome? Pa bio je jedan slučaj koji se istražio i tu je manje više bio i proces na Kosovu. Mislim da sad ne postoji nešto u tom nivou jer se desila velika kontrola i pažnja od strane međunarodne zajednice, ali je strašno šta god se tu dogodilo i to bi trebalo da se istraži i dalje. Mislim da... Verovatno govori o siromaštvu kao takvom, više nego bilo čemu drugom. Ali ima dosta priča oko toga. Mislim da te priče nekad i jesu, nekad nisu istinite, ali samo činjenica da se dogodilo u Prištini, to se dogodilo tako što jedna klinika zapravo je
to očigledno radila i niko to nije znao. To pričate o Medikusu ili ovi sad gde su uhapšene četiri osobe? Pa za ovo ne znam da li ima neke informacije da li su tačne, ali mislim da to je važno istraživati. Kaže, organi su vađeni mahom siromašnim, ovo je za Medikus, mahom siromašnim licima koji su bila prinuđena da prodaju svoje delove tela po veoma niskim cenama, pri čemu im uglavnom novac nisu ni isplaćivali. To je podsjećanje na ovaj prethodni slučaj. E, sad, afera Strahe. Zašto je pao austrijski vicekancelar? Da li je on pao, kako vi to tumačite? Zbog pijanstva na koje se vadi ili zbog korupcije? Ili zbog nameštaljke? Pa, mislim da je zanimljivo da je on otišao iz toga jednog političara koji je imao veliki uticaj u Austriji do toga da se sve ovo sad događa. Mislim da ima tu svega pomalo, jer pročitao sam vesti juče i izgleda kao da malo ima istine u svemu, ali tom brzinom pada. Meni je to utisak. Da je u jednom danu se sve desilo. Da, i da u nekim zemljama se tako dešava. Pre neki dan je poslanik japanski rekao isto da je on malo bio pijan kad je pričao tamo da treba ratovati sa Rusijom zbog nekih ostrva, ali to osuđivanje tamo takvih izjava je bilo meni isto neverovatno koliko je to brzo on je završio karijeru za uvek, samo zato što je rekao, spominjao reč rat uopšte i zbog toga je rekao kao da je malo bio pijan, ali... Ali mu nije prošlo. Da, nije mu prošlo. Promili mu nisu prošli, ali kod nas nema tako brzih reakcija. A meni čini da je to malo neodvojivo od same ličnosti Strahijove i čak i od njegove politike. Mislim, on je jedan populistički političar koji je došao na vlast i na mesto vicekancelara ne tako što se on možda promenio i što je on ublažio svoju retoriku, nego što se promenila Evropa jednostavno na talasu tih anti-imigrantskih osjećanja. On jeste bio negde trn u oku čitave Evrope i kada je on postao partner u Kurzovoj vladi, to je onako sa nelagodom dočekano u Evropi, pogotovo što je Austrija, ako se setimo, prošlu polovinu godine u stvari bila predsedavajuća Evropskom unijom i to je sad slalo jednu poruku gde kao Evropska unija toleriše neki populizam, a Strahe je stvarno čovek koji je svojevremeno aplaudirao kada Marine Le Pen kaže da treba uništiti Evropsku uniju. A meni je bilo, s druge strane, fascinantno i taj jedan deo koji je samo provučen, kako je on na tom istom snimku govorio i o Balkanu. On je inače poznat kao čovek koji je to, eto, kao naš prijatelj. A tu se čuje kako on govori da su u Srbiji zeznuli, da tako kažem, neke njegove prijatelje kada su oni pokušavali da se bave biznisom i onda on pokušava da kaže toj navodnoj Ruskini, jeli, kako ne treba da ulaže u Srbiju ili u Hrvatsku, nego treba da ulaže u Austriju. Mislim da je mnogima... E, to je dobro zato što smo to saznali. Da, mi smo mislili da je on... Da je on samo veliki prijatelj koji štiti Kosovo i koji je opet... Trenutku tražio i autonomiju za Severno Kosovo. Da, ali, eto, čini mi se da je kao i... Da je malo laknulo i Kurcu, da je on sad... Ali pada vlada. Da. Pa da, ali on nije morao, Sebastian Kurz, kancelar je sam rekao da nije morao da sruši vladu, da je mogao da napravi neku onako reformaciju, da je mogao da uzme čak i socijaldemokrate možda u vlast, ali čini mi se da je njemu ovo dobro došlo onako da se izvuče, pošto Strahe i njegova stranka su imali dosta tih gafova, dosta ekscesa. Nije to, mislim, to je jednostavno manir ponašanja tih populističkih stranaka. Vidimo šta radi i Salvini sa svojom ligom. Evo ga baš ovdje. On najavljuje potres u Evropi posle izbora Salvini. Pa Trump, dakle sve to nekako... Da, ali opet, sada ćemo imati vjerojatno nove izbore. Ja nisam siguran da glasačima Slobodarske partije će nešto zasmetati to što je Strahe uradio. Možda će im čak biti simpatično, kao što Trumpovim glasačima je bilo simpatično što on govori o ženama. Tako mislim da... Misliš da se na ovakvim stvarima ne gubi ugled, utica i čak i u Austriji? Njegovo glasačko telo, mislim da će njima to biti jako simpatično kako on šarmira tako pijane kurusku. E sad, je li on ju šarmirao? Šta je, on je ženi rekao da je se udvarao, je li tako? Da, on se čak izvinio ženi koja je najgore prošla možda u celoj priči, uključujući i Kurca i Strahe. On se izvinio, ali da li nam je to pokazalo i kako zapravo funkcioniše ovaj svet? On tu nudi ruskoj milijarderki, je li tako, tajkunu, da kupi Kronen Zeitung, i kaže, tu ćemo, ako uz te novine, za 3 meseca pred izbore, ja ću dobiti
to što hoću. Ona je tražio političku podršku u zamenu za poslove koje će posle unosno namestiti. Pa mislim da je jasno da, naročito na razvijenim zemljama, sve manje se politika dešava u blizu neki ideala, a sve više je to neka konstelacija interesa i to se vidi. Mislim da uopšte cela njegova priča pokazuje to koliko zapravo su to interesi, jer mi Balkanci verujemo u mitove, u prijateljstva i tako dalje. Rusija, recimo, i Albanija su bili najbolji prijatelji 40-50 godina, sad više nisu. I tu se svet menja. I u slučaju Kosova ili bilo čega možemo videti u poslednje vreme po izjavama da to stvarno ne zavisi skroz od nas, nego od koliko ima prijatelja. I mi kao takve zemlje i ovaj region imamo toliko prijatelja koliko ljudi imaju interesa u nama. Da. E, ali kad smo kod prijatelja, ono što Nedeljnik donosi na naslovnoj strani, to je Ivo Andrić u Požaru svetova, poslednje tajne našeg jedinog Nobelovca. I ono što sam videla, to je prijateljstvo, na primer, šta može da bude iza prijateljstva ili iza odlaska na rođendan Hitlerov. Da, sve u stvari krenulo od knjige koju je napisao jedan od stvarno najuglednijih nemačkih novinara, Mihael Martens, koji inače bio dopisnik iz Beograda i veliki je poznavalac prilika na Balkanu. I što se vidi po njegovom onako Twitter nadimku, i veliki je poštovalac Ivo Andrić. On je napisao knjigu koja će izaći krajem leta prvo u Austriji i Nemačkoj, a sprema se verovatno i srpski prevod. Ivo Andrić u Požaru svetova. I sad, onako, sama njegova najava je bila intrigantna. On je rekao, ako želite da saznate tajne čoveka koji je išao Hitleru na rođendan i koji je bio kod Staljina, onda kao, a u isto vreme je dobitnik Nobelove nagrade za književnost, onda pročitajte ovu knjigu. I onda smo mi napravili jedan veliki... Pa on, mislim, Martens to odlično objašnjava i tu nema nikakvih razloga da sad neko misli da se Andrić na bilo koji način ni podaštava. Andrić je bio rođeni diplomata. On je bio, ja mislim, u Kraljevini Jugoslaviji je to da pisci idu u diplomate, to je bio čest slučaj. Čak i Rastko Petrović i Miloš Nenadinski. Međutim, obično su ti pisci išli onako kao neka nagrada, pa oni idu tamo da sede i da pišu. Andrić nije bio takav. Andrić je bio profesionalni diplomata od glave do pete. On je čovek koji je bio diplomata čak i kao mlad. Ne postoji neka njegova izjava, odnosno postoji vrlo malo izjava gde on na bilo koji način nešto ekscesan ili slično. Ali da li je on kod Hitlera na rođendan išao da pokuša da spasi Jugoslaviju? On je radio ono što je Kraljevina Jugoslavija tražila od njega. Martens ima tu sjajnu rečenicu da se Andrić u Berlinu, u kojem je bio 39. do 41. On je 5. aprila se vratio, znači bukvalno jedan dan pre bombardovanja Beograda. On je danju se smeškao nacistima zato što je želeo najbolje za svoju zemlju, a noću je pisao njima i prezirao ih. Andrić je jedan čovek koji, eto, dobra je ta sintagma u Požaru svetova kroz kojeg može da se čita onako ceo 20. vek od tog pripadništva mladoj Bosni na početku Prvog svetskog rata, pa do te diplomatske karijere i na kraju do, naravno, možda, i to Martens dobro kaže, da je možda bio uspešniji diplomata, ne bismo imali danas jedinog našeg Nobelovca. E, da vas pitam za kraj, gledate li Igru prestola? Možda je to važan dan. Danas je važan dan za sve koji je gledaju. Ja ne gledam. Sutra će biti svima podočnici veliki. I tebi. Pa ja sam, napisao sam to baš u kolumni za Nedeljnik, ja sam ignorisao jedno dugih 7-8 godina. Pritom stvarno volim Martinove knjige i onda sam i ja potpao po taj hajp. Međutim, nisam bio razočaran jer nisam imao velike očekivanja, ali vidim da je onako svetski trend sa sve potpisivanjem nekih peticija. Da, ljudi potpisuju peticiju da se ova sezona snimi iz početka. Ne znam da li ste to vidjeli. Da, pa kad kreneš da gledaš, onda to što je rekao, da ono ne može da staneš i stvarno... Ima čak citata kao, ja sam uložio 8 godina u ovu seriju, a vidi kako mi vraća, tako da... Zato naši ljudi ili neki drugi ljudi? Naši, da. Sa sve ovim klađenjem na to ko će sedeti na gvozdenom prestolu na kraju, tako da jeste. Možda nije najkvalitetniji, ali je verovatno najveća serija od svih vremena. Dobro, od noća ćemo znati sve odgovore. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju.